malo ćemo da prelistamo novine ovog jutra, kao i svako jutro kako počnemo ovaj dan, a posle imamo jednog zanimljivog gosta, pa ćemo malo da pričamo i o situaciji u Srbiji, o politici i tako dalje. Evo da vidimo šta je to naslovna strana Kurira danas. Kaže, rat. Zorana udarila na premijerku. Jer potpredsjednica vlade je rekla da je premijerka možda trebalo da članovima vlade dostavi stenogram njenog razgovora za Bloomberg, a ne ambasadi Rusije. I to smo mi protumačili kao onako, kako da kažem, nije uobičajeno da potpredsjednik vlade uči predsjednika vlade kako bi trebalo da se ponaša. Istina je, nisam služio vojsku, kaže ministar odbrane Aleksandar Vulin. Kaže, Vučićev naprednjak na promociji Tačijeve vojske. Svetislav Ivanović bio je na promociji bezbednostnih snaga Kosova koje bi Tači želeo da preimenuje u vojsku Kosova. Dnevni list danas, glavna priča, kaže da li je Fiat uvećao rashode u Srbiji za 1,6 milijardi evra. I to ćemo da vidimo kasnije. Blic se i dalje bavi nekim vojnim temama. Glavna priča je srpski vojnici na NATO vežbi u blizini Rusije. Mi to možemo i kasnije. Možemo Kurir da prelistamo neke teme iz Kurira i sa mojim današnjim gostom koji je izverziran u ove dnevno-političke događaje. Moj gost danas je gospodin Velimir Ilić, predsjednik Nove Srbije. Gospodin Iliću, dobrodošli. Bolje vas našao, dobrodošli. Pa evo, vi ste povod da počnemo ovaj razgovor. Vi ste u Kuriru pre neki dan izjavili da vam je nuđeno, da vam je aktualni predsjednik u vreme kada je bio premijer nudio 600.000 evra da vi izađete iz politike. Pa da, to je tačno. Prva rata 200.000, onda kasnije 200.000 i na kraju još 200.000 da izađem iz politike. Ne znam zašto mu je to smetalo, da ja budem u politici, zašto mu smeta predsjednik neke stranke koja je njegov koalicioni partner bila i koji je bio legitimno izabran i predsjednik, no a Srbija je slavio ovih dana, evo za neki mesec, dva, slavi 20 godina od osnivanja. Otkud njemu pravo da on nešto gasi, da on neko... Ali koji bi bio motiv? Sami ste rekli da ste vi koalicioni partneri bili, ne verujem i da niste koalicioni partneri, da bi Nova Srbija njega mogla da ugrozi. Danas je Srpska napredna stranka, da kažemo, uživa podršku, kako oni kažu po ovim istraživanjima javnog mnjenja, oko neka 52%. Pa da se kako, Vučić, jednostavno nije za politiku. On je čovjek koji hoće samo sam da bude. I on je trpi bilo koga na političkoj sceni, a posebno na istom biračkom telu koje on posjeduje. Ja znam, na primjer, on nije voleo kad se negdje neko pojavi, kad ga narod pozdravlja, kad ga ovako voli, kad ode negdje i tako dalje. On je samo htio da bude on, a oko njega neki koji ne vrede ničemu. Na primjer, on je htio da oko njega bude taj politički talog nekih ljudi koji su i kadrovski bogalji i u svim mogućim domenima nepoznati. Oko njega je, znači, neki svet koga niko u ovoj zemlji ni podržava niti zna i onda bude jedini i dominantan. On je krenuo jednom politikom, čim je došao na vlast, što mene mnogi osuđuju pa kaže ti si ga doveo. Ja sam napravio koaliciju sa Tomislavom Nikolićem, jednim korektnim odnosima i ovako vrlo fair, i Nikolić je bio vrlo korektan i prema meni i Novoj Srbiji, izuzetno korektan. Međutim, to se pojavio posle Vučić kao šef stranke i ja se sjećam jednog skupa kad su oni slavili, kad je on predao, Nikolić njemu predao u Sava centru i kad su mene pozdravili, dobio sam ovacije u Sava centru. I svi su me pogledali, kao ovo nije nešto dobro, znaš, za tebe. I jednostavno on je voleo da
oko njega ne postoje više političke stranke. I oni sve političke stranke hteo da svede na to da se bore za cenzus, a on, oni koji hoće uz njega, da im on da kao birače, da im on postavi šefove, da im on postavi... On je prije Vulinu pravio izborne skupštine, njegovo biračko telo. Vulin je formalno neki šef neke nepostojeće stranke. Po još ima ozbiljnu stranku u nekom gradu koja se zove, ne znam kako se zove Vulinova stranka, nije bitno. Pokret socijalista. Pa dobro, neki pokret socijalista, to je smešno, mislim. Ili neki drugi da su postojali sa strankom. Ja se sjećam stranke nepostojeće, stranke koje samo postoje na papiru i tako dalje. Naprimjer, on je pravio Ljajiću stranku, ali se je unutra ubacio svoje ljude, svoje, sutra ko zatreba, on samo kaže, A dobro, gospodine Iliću, kako je izgledalo to kada je vama ponuđeno to? Kada se to desilo? U njegovom kabinetu desilo se pred one izbore jedno dva meseca, ja mislim. Ono kad je trebalo da budu raspisani izbori, trebalo počne izborna kampanja. I jednostavno, ja sam vidio da je njegov cilj da ja izađem iz politike, da skloni ove što su uz njega je sve sredio, pokupovao, svima je davao mesečno neki deo sredstava. I meni je pre toga ponudio kao idi kod Alekse, vidi da malo ojačavaš stranku. Da vidiš, kod Alekse Jokića. Jeste, vidi s Aleksom to tamo da mesečno dobiješ tu neku kvotu koju on davao. Ja nisam išao kod Alekse, nisam želeo da me niko financira, da mi neko pomaže u tome i da me stavi sutra pod kontrolu jednostavno. I on je onda želeo da me jednostavno izbaci. Moj poslanik, tadašnji Dragan Jovanović, ako to je dogovorno s Vučićem, ja sam predsjednik stranke, šta velja je tu mjesec, dva, nema problema i tako dalje. I onda je on počeo da vrbuje, kad ovo nije uspjelo, vrbuje poslanike Dubravka, Dragan, na primjer, čovjek je za ubistvo treba da odgovara, to stoji u fioci, ubije čovjeka kolima, jednostavno nije odgovarao, nije suđeno zbog toga. Tom čovjeku što ga ubio, žena je Rumunka, slabo zna srpski, on je nosio nešto da potpisuje. Taj čovjek je držan aparatima da bi umro kao da nije iz udesa, nego kao pukla mu lobanja, vilica mu se pobila u mozak, dobio sepsu. A kada se to desilo, gospodine Iliću, jer sada će dosta gledalaca da kaže: pa dobro, Dragan Jovanović je bio kod vas, on je bio funkcioner Nove Srbije. A to se desilo pre svega toga, znači ubio je, onda je to održao i onda je lako ga je kupiti. Naprimjer, pojavila mu se diploma, da je Mašinski fakultet napisao da je diploma falš, dekan je zvanično napisao dopis, odbornici i Topole su tražili, onda je on doneo diplomu iz Zrenjanina, onda su dekan iz Zrenjanina isto je napisao da je falš diploma, da nikad nije bio student i tako dalje. I to sve sad stoji, znači, kod Vučića možda prođete, možda radite što god hoćete kod se njegovom krilu, ako je on s vama dobar, ako samo aplaudirate, ćutite i tako dalje. On ne trpi nikoga oko sebe. Znači, to je jednostavno, evo, vidjeli ste i Nikolić kako je prošao i svi, znači, sve to on počistio. Jer si 100% lojalan. Kada vam je Vučić ponudio tih, jeli, 600.000 evra, šta ste mu vi rekli? Jeste li vi to odbili odmah ili... A da, odmah sam odbio, rekao sam da ne dolazi u obzir i tako dalje. Onda naravno posle... Ali kako, odakle bi došle te pare? Odakle Vučiću 600.000 evra? Ne, on mi je rekao da će mi on dati, to je to, znači on će mi dati. Tako je rekao, evo ja to ćeš kod mene, daću ti 200.000, daću ti ovo i trpav je dinamiku isplaćivanja i rekao mi. Znači, on će mi dati, to je jedna stvar. Ja ne znam... A odakle recimo dolaze te pare? Pa ne znam odakle. Znači, on ima te fondove, ima neka sredstva, pa odakle, pa tu su ovi njegovi koji to prikupio. Odakle njegov, na primjer, jedan funkcioner da kupi 15 televizija, odakle? Sve, sad će mi da vi kažete da on zaradio, a dugovao je pre toga i Bogu i narodu, dok je bio neki tamo vajni privatnik i tako dalje. Mislim, odjednom se čovjek pojavljuje, kupuje 15 televizija, a odakle? A na koga mislite konkretno? Ko je taj funkcioner? Pa znate ko je kupio 15 televizija. Kupio je televiziju Niš i Trstenik i Kruševac i tolike televizije pokupovao jedan čovjek, odjednom pojavio se sa novcem i pokupovao sve što je hteo. Znači, nije tu uopšte u pitanju novaca, ako je lojalan neko, tu se dogovara. Nemojte sad da pojašnjavamo, evo,
Odakle neko ne plaća, odakle ima privilegije, pa odjednom ako niste poslušni, onda sve je ispravljeno, pa onda vas pojure, onda dugujete, onda ste problem, onda... Šta se predsednik bavi na poreskom politikom? Pa njegovi funkcioneri imaju taj porez za preko 1.000.000 evra, evo 100%. 100%. Ja znam, neki imaju i prijave na tu temu i niko ih ne pominje. I niko ih ne dira i niko ih neće nikad dirati. Jer je naloženo da se ne diraju. To ja znam odlično. Naprimjer, njegovi visoki funkcioneri koji su u Bednje grade dobili, doneli pobedu, ja se sećam kad su njegovi neki sada ti poslanici privođeni, rečeno im je, bili su moji funkcioneri, rečeno im je, dugujete, ovo mi ćemo dati zaštitu, ali morate pređete i da budete lojalni. Dakle, tako se vrbuje, ako imate naravno, nešto... Pa ne možda vrbujete vi čistog čoveka. Ne možda vrbujete čoveka koji nikom ništa ne duguje. Ne možda vrbujete čoveka koji nema ništa i za sebe prljavo u svojoj biografiji. Znači, vi možda vrbujete onoga ko je problematičan i onda, naravno, kad ga vrbujete, on mora da jednostavno prihvati to ili će imati određene sankcije. A šta vi mislite? Ovde se nisu pojavljivale televizije. Ja sam juče pročitao jednu dobru izjavu Aleksandra Tijanića kad je rekao za jednog našeg gazdu jedne velike televizije. Kaže, on čim dođe nova vlast, promeni himen. Da. Pa ste jednu stvar. Pa zar nije bila priča da se duguju veliki poreski računi, da je problem, da je televizija pod bankrotstvom i odjednom više tog problema nema, je li tako? Naravno, ako niste poslušni, onda ste problem. Onda vas svi izbace na površinu. Pa ne bavi se poreskom politikom predsednik države ili predsednik vlade. Zašto, kako vi možda dozvolite nekome da duguje? Znači da vam je bio lojalan, bio u redu, okej, pa ste ga niste dirali. Kako može odjednom da se čovjek pojavi da duguje 1.000.000 evra? Vi kažete duguje 1.000.000 evra. Ja sam naprijed poreski obveznik godinama. Ja sam bio privatnik još za vreme Tita. I mene su svi jurili što sam nešto stvorio, kao Ilić je uzeo, Ilić je... A niko ne kaže Ilić je bio privatnik kad mi nismo imali za burek. Ja sam bio ozbiljan privatnik kad mnogi današnji političari nisu imali... Ja sam im kupovao burek i jogurt, eto, ja znam. Punio im rezervoar goriva da se vrate za Beograd kad dođu kod mene u Čačak. Vodio ih da večera i tako da... Imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Da vas pozdravim i da podržim Velju. Hvala, odakle zovete? Komentar i da Velja odgovori. Vidite, Đinđić je izdao Mićunovića, Dačić je izdao Slobu, Vuk je izdao Šešelja, a ovaj je izdao i Šešelja i Tomu i tako dalje. Vidite šta se radi. Mogu vam konkretno, recimo, navesti neke stvari. Kada je bilo pitanje izbora, onda se nudio novac. Pa to na pijacima pričaju, po autobusima i tako, to se može, narod sve zna. Hoćete reći, samo nudio se novac građanima, običnim biračima, jeli? Obični građani to najbolje znaju. Ja kad sam trebao glasati, ona tamo gospođa kao, e, ovo je naš čovjek. Ja sam se začudio i onda sam bacio sve i izašao napolje. To se na razne načine vrši. To je užas jedan. Vidite kako je on lukavo postupio prema Tomi. On nije kritikovao Tomu, samo je ćutio. A imate li neko pitanje za gosta našeg? Ima. Svi ministri u Vučićevoj vladi su kritikovali Tomu, a on nije ništa preduzeo. Da li je to tačno, gospodine Iliću? On je ćutao. Eto, ništa više nema. I još bih vam nešto predložio. Recite. Da pozovete Čavoškog, alo? Čujem, recite. Akademika Čavoškog da pozovete. On je imao sudski spor sa Selakovićem. To je hitno riješeno i kažnjen je 200.000, ako se sećate, u pečatu prepiske između mentora Selakovića i Čavoškog. Našao im je nešto Čavoški. Oni su napisali jednu brošuru na engleskom koja je ocrnula Srbe. I onda je to Čavoški... Pokušat ćemo i to, hvala vam na sugestiji. Evo, gospodine Iliću, pitanje gledalca, da li je tačno da je sadašnji predsjednik, je li,
posmatrao, da ništa nije učinio. Slušajte, jednostavno, ja se sjećam jednog događaja koji je za mene toliko bio upečatljiv. Tomislav Nikolić je došao u Čačak da primi priznanje grada, jer ja sam insistirao, on je bio dosta za to da se radi autoput i tu me je podržao za Čačak. I tu me podržao kad smo bili nas dvojica kod predsjednika Kine. Međutim, ja kad sam trebao potpišen taj sporazum u Kini, mi smo 15 minuta pred potpisivanje još uvek čekali mail od vlade da stigne da li ja mogu to potpišem ili ne, da li vlada prihvata ili ne. Tomislav je meni ono, davao signale, je li to u redu? Ja kažem, još nije stiglo, čekamo predsjednik Kine, celo rukovodstvo Kine, svi čekaju i tako dalje. Ja se sjećam pre toga na vladi, nije to prošlo tek tako i sjećam se da Zorana nije bilo za to, nije bilo ni Vučić. I ja sam otišao kod Nikolića i zamolio ga, rekao, ajde da to izguramo, kad smo bili tamo se ne brukamo, dobili smo sredstva, dogovoreno se to radi. I on je to podržao i onda sam ja rekao jednom u Čačku na nekom sastanku, rekao, daj Tomislavu, dajte priznanje da nije bilo njega, ja ne bih mu podršku da se to uradi i napravi. Šta se dogodilo? Tad su bili plaćeni ljudi koji su zviždali Tomi Nikoliću, pa se ajde na trgu u redu, kad je prilazio sali. Ali zamislite na svečanoj sednici Skupštine grada, da se dodeljuje priznanje u sali pred ambasadorima, tolike ambasadima, Toma je doživeo tolike uvrede, zvižduke, dobacivanja. Dveri su otvoreno zviždale, jer bih je neko naložio na to. Ja prilazim načelniku MUP-a, gledam čoveče, ste normalni, pa vidite li još malo što ne pale čovjeka predsjedniku, učinite nešto. Kaže, imamo instrukcije da ne reagujemo. Pa ste, kažem, predsjednik države, čoveče, ne može predsjednik države da se tako omalovažava u jednoj prostoriji, se ne da reč da govori i tako dalje. Znači, sve se to radilo okolo, pripremalo, pravilo, poslušnici su prolazili. Meni zato je smetalo u toj vladi. Ja sam već čekao to da se završi. Nije bilo koliko je koji projekat dobar, šta je, šta treba uraditi, kako i tako dalje. Nego, na primjer, jednostavno, samo ko je poslušan. Ovde je nesreća naša i zato ova država ima velike probleme, što samo poslušnici prolaze. Ovde ako ste poslušni, napredujete. Ako aplaudirate, vidite, meni se gadilo koliko je volim bio poslušan. Meni je bilo naprej muka kao čoveku da slušam njega koliko je hvalio. Meni je toliko smetalo ti ljudi kada su tako reagovali na neke veoma bitne stvari. Naprimjer, pojedine afere su se zataškavale. Određeni ljudi koji su bili nadležni za to nisu smeli da kažu reč. Ja se sjećam odlično. Nebojša Stefanović je jednom došao, ušlo je 100 i nešto kamiona duvana iz Republike Srpske. Bili su parkirani, pohapšeni vozači, privedeni i tako dalje. I on je dao izveštaj, Vučić je rekao, to da se istraži do kraja. Nikad više niko nije pomenuo ni kamione, ni duvan, ni ulazak na granicu, ništa, jednostavno više. On je rekao za sledeću vladu i tako dalje. Zatim, kod mene dole u Čačku montira se jedna hala gde su se lepile na duvan koji se dovozio u cisternama od gasa. Lepile se akcizne markice na crno u hali. Te akcizne markice su štampane u, ja mislim, u Beču. I taj duvan, cigarete koje su sa tim falš akciznim markicama rasturane, naravno, to je ministarstvo trgovine, jer su tu i pazarci neki bili i čačani u toj priči. 5 ljudi je poginulo, otišli su u vazduh, kad je jedan od njih zapalio cigaretu i kad je ušla cisterna od gasa i kipovala cigarete unutra u hali. I oni su izletali na ulicu, verujte, to je kod mene u kraju. Ja se sećam toga, ljudi su trčali niz ulicu i otpadalo im je meso sa tela. I oni su se pomrli. Kada se to dogodilo? Prošle, pretprošle godine, nije bitno, tačno. Išao je jedan kajron samo u jutarnjem programu da se desila havarija i više ništa. Ja sam 100 puta pitao ljudi šta se to dogodilo, ko lepio, šta, kako, 5 ljudi je poginulo. Oni su sahranjeni. To je veliki posao, šverc cigareta, to mora neko veliki da kontroliše. Pa pazite jednu stvar, pa jel vi mislite da Cane radi više nego ikada? A ko je Caletov sestrić?
a ko je Vučićev kum, a ko je cela ta priča, odakle to sve potiče, kako se to odigrava. Evo, vi vidite, otkud sad u ovoj vladi i Beba Popović, i Ciriša Mali, i Vesić, i Trivanka, i Dinkićev ceo tim, i pazi, Dinkić kiparske pare, to nije razjašnjeno ništa, prodaja banaka, ovo, i tako dalje. Ceo njegov tim je unutra u vladi. Tu je i ovaj Mihajlov, Kod Koštunice što je bio, tu Cane radi više nego ikad, tu su Markovi drugari, tu su Sobi. Pa šta radi Cane? Pa šta radi, pa valjda ne igra klikera, nešto radi, ja pričam sad šta je radio i pre toga. Znači, jedna ekipa koja se okupila, znači, to je skup ljudi koji su bili problematični u vreme Miloševića, u vreme Đinđića, u svim vremenima prošlim. Sve se to, evo, kad gledam onog Krstića, meni muka, kad sam, sećam se u vladi Borisa Tadića, sam se borio da se ta vlada sruši, zato sam i napravio je sporazum sa Nikolićem. Evo sad taj Krstić kad izađe tamo, pa to je tuga. Ceo Borisov kabinet je kod Vučića. Pa to, slušate komentare, slušate ove analitičare, više je čoveku muka od toga. Toliko... Gospodine Nikoliću, vi ste bili u toj vladi, vi ste učestvovali... Iliću Nikoliću, ja. Da, izvinjavam se. Pa jesam učestvovao, ponavljam, ja sam video, kad sam došao u vladu, kad je napravljen sporazum, ja sam dobio jedno ozbiljno ministarstvo građevine i to je radilo fenomenalno. Ja sam vodio i koridor 11, ja sam napravio te sporazume, ugovore, krenuo sa radovima, napravio ovaj drugu fazu Ljig, Obrenovac, Tomislav Nikolić i ja smo otvorili te radove, ovo sa Kinezima, drugu etapu. Ja sam veoma ozbiljno radio. Dozvole su se dobijale, nije imalo zastoja, nije imalo problema. Ja sam projektovao i kao ministar i ubrzao najbrže što je moglo se uradi i južni tok. Ali dok ste bili u vladi... E, odjednom, ja kao neposlušan, došao je nalog da se da hitno građevinska dozvola za Bor, za neku investiciju koja je vođena, investicija urađena, naknadno se pravi projektna dokumentacija. Ja sam se tu malo pobunio, onda je rečeno to hitno se završi i ovo hitno se završi, ja sam vidio da tu nešto ne ide baš kako smo se dogovarali i naravno, onda se pojavio je NALED. NALED koje je vodila ova gospođa sadašnja ministarka je sve vodio poslove. To je, evo sad, njen prvi program je digitalizacija. A ne kaže da je selo propalo. Ta s otkupnom pšenicom, cenom pšenice, seljak može da se obesi. Da je kupina, kajsija, malina problematična, da je sve problematično u ovoj državi, da selo nestaje, da se poljoprivreda potpuno uništava, da se sela potpuno prazne i tako dalje, a ona kaže, moj prioritet je digitalizacija. Koliko je ljudi spremno i pismeno da... Ali gospodine Iliću, sada će, dosta će gledalaca da kaže, vi ste bili jednostavno u toj vladi. Zašto te negativne stvari niste, recimo, iznosili tada? Ko nije? Pa ja sam jedini iznosio, zato sam i nestao. Zato mi je posle dato ministarstvo bez portfelja i doveden ovaj, kako se zove, Marko Blagojević koji je držao kesu, a ja sam išao kao Mečka Božana, obećavao ljudima da idi tamo, smiri ljude, veci, dakle, pa evo i danas Miroseljci, jedno selo kod Arilja, čoveku zatrpana kuća, pa mene sramota da prođem pored Umke, ta duboka je morala se radi, pa 62 kuće su zatrpane do prozora na Umci, pa ja sam uradio projekte sve, onda mi je rečeno, javi se kod Marka Blagojević, i kod Siniše Malog, da se to završi. Ni danas nije pipnuto. Ti ljudi danas žive u zatrpanim kućama. A obećano im je da će to da se sanira? Sve je obećano. Posle su tih para pravljeni WC i vođena kampanja po školama. Onda premijer izlazi, on kaže... Nije me sramota, pravim to. Jeste, to su pare bile namenjene za klizišta, za neke stvari. Pa je urađen projekat zaštite Kolubare? Nije. Je li završen projekat? Nije. Je li sređena Dičina? Nije, što je poplavila dole. Je li sređena Čemenica? Nije. Je li sređena Ljubovija? Otklonjene su posledice
poplava i svega, ali uzroci nisu otklonjeni, ono što je trebalo početi da se radi, prioritetno šta je bilo i da se na tome radi. Ja sam ja počeo da montiram automatsku protivgradnu zaštitu, evo cela Republika Srpska je pokrivena, to je fenomenalno. Uradio 16 lansirnih rampi, gde se iz centra direktno navodi elektronski. I šta je bilo s tim? Ništa. Što je stalo? Ne znam. Ja sam ja napravio protivgradni top, evo ovdje ću ga pustim, kako štiti. Pazi, meni Marić neki koji je polupismen za to, on objašnjava da to nije dobro jer plaši ptice. Ja kažem, koje ptice lete kad pada Govorite grad? Govorite o šefu sektora za vanredne situacije. Pa naravno, pa on mi napisao neki dopis, to kao nije dobro rešenje. Pa cijela Belgija to koristi, Španija koristi, Ruska akademija nauka je dala, evo mi smo napravili ceo uređaj, stoji kod mene u Čačku. Mi smo sami napravili, jer vlada nije imala interes i tako dalje. Znači, ceo svet se brani, Mercedes štiti svoj parking gotovih automobila sa tim i tako dalje. Niko nije dao do nauka. Ja sam, na primjer, izašao sa mnogo dobrim projektima. Da se, na primjer, evo, napravi taj tunel ispod Čestobrodice, da čas posla sa koridora 10 dođete do Zaječara, dođete do Bora, da, na primjer, ispod Kadinjače tunel, gde dolazite, nema, samo na zimskom održavanju isplati tunel 2000 i nešto metara i vi više nemate problem sa Podrinjem, Čestobrodicom i ovamo sa Kadinjačom. Od zimskog održavanja se isplaćuje tunel. I to su sve projekti dati, ja sam ih dao premijeru, utopljavanje zgrada, ušteda energije, predato i ministarstvu privrede, urađeni kompletni projekti, isplativi. Nemačka banka 20% poklanja zato što se štedi energija. Ako slobodimo PDV-a, to je još 20% jeftinije. 100% isplati projekat za 5 godina. Ušteda energije je do 40%. Nastavit ćemo, imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Alo, dobar dan. Izvolite, dobar dan. Ja sam prošle nedelje zvao, ali radi se u pismenom, kako se zove, da prvo pozdravim vas i vašeg gosta, s jedne strane, s druge strane, ja imam pismene dokaze o korupciji, što ne mogu nigde probiti, a s druge strane, posjedujem materijal na koji je Milošević ubijen u Hagu. Ja posjedujem materijal i na koji način je ubijen, a ne mogu da dođem nigde do javnosti. Znate šta, duga je tema, ali ostavite kontakt u... Ja sam ostavio zadnji put i da pozovem u kurir, ali znate šta, tamo ne govore na engleskom, ja govorim samo srpski i nemački. A gde govore na engleskom? Pa kao na call centru i na broju što ima u kuriru, ja sam pozvao i govore samo engleski. Ko zna koji ste vi to kurir, možda ste ovaj bečki dobili. Ne znam, ovdje što sam kupio u Zrenjaninu. Hvala, jel imate možda neko pitanje za goste? Pa, pošto vidim da je on od stare garde, znate šta, ja sam bio u vladi Srbije ovde sada. To je nekad bio mršalat za vreme Tita. Ja sam živeo u Zrenjaninu i išao sam da se žalim na sekretara preduzeća. Kad sam došao, to je bio mršalat. Mene je istog momenta primao na vratima šta je službeno lice. Hvala vam što ste se javili, ipak imamo više tema sa gostom našim, niste postavili pitanje konkretno. A vi ste evo izneli sada dosta nekih, da kažem, ozbiljnih stvari. Dakle... Pa evo, ja se izvinjavam, ali ja sam postavio ozbiljne stvari kad sam trebao primiti dužnost za koridore. To je bilo gotovo. Ali taj izveštaj koji je Zorana napravila govori mnogo. Ja imam taj izveštaj. Onda je bila tema otkud meni izveštaj, a ne šta piše u izveštaju. A šta je? O čemu govori taj izveštaj? Pazite jedna stvar. Naprimjer, firma jedna koja je izvođač na koridoru 10, dva puta je uplaćivan isti avans. Više puta uplaćivan iste situacije. 24 miliona evra je oprato preko te firme. To piše u izveštaju. A koja je ta firma? Ta firma, ja mislim da beše Ashton. Ta firma je izbacivala pare na Kipar. Na Kipru su se te računi gasili. Sa Kipra je to najverovatnije što prema Emiratima. Možda je od toga pravljen Beograd na vodi, nisam siguran, ali možda se proveri. Ali ja sam postavio konkretno pitanje i zbog toga sam, što kaže naš narod, zblajznuo. Da li je tačno da je uplaćen avans 1.840.000.000 dva puta? Ili nije tačno? U izveštaju piše da je tačno.
To je Zoranin izveštaj koje njeni pomoćnici, državni sekretari i pomoćnici napravili zvanično za nju. A na ime čega je uplaćen taj avans? Za izvođenje radova. Za primjer, avans se jednom plaća kad počne neka deonica, ali se onda još jednom uplati avans. Pa se onda plati situacija koja nije izvedena. Sve tamo piše. Da je, na primjer, drugi sloj asfalta nije urađena, plaćeno je. Dakle, plaćeno je za nešto što nije urađeno. Tako je. I ukupno 24 miliona. Samo na toj jednoj firmi je... To piše tamo sve lepo u papirima. Ja sam postavio pitanje, da li je to tačno ili nije tačno? Niko mi do danas nije odgovorio. Onda su svi krenuli na mene, otkud meni izvešte? Da policija ispita otkud meni izvešte, onda su privodili u ministarstvu, u koridorima, ljude, inženjere, da si ti Iliću, da, onda su tražili, onda je Zorana tražila da se vidi ko je sa mnom komunicirao, razgovarao i tako dalje, da li ima neke, ko je sa mnom imao komunikaciju telefonsku i tako dalje, i to je kao za ove savremene tehnologije, ne znam, neki odsek pratio i tako dalje. Pa niko ne kaže je li to tačno ili nije tačno. Da li je tačno? Da li je tačno? Evo ja sad pitam. Da je, pošto sam ja kao ministar raspisao tendere za mnoge radove u Srbiji, ja sam raspisao tendere za Požega-Preljina. I taj tender, naprijed, neki dan slušam premijera koji je bio na televiziji, on govori o cifri 390 miliona to košta da se završi i da je to skupo i tako dalje. Po mom tenderu koji sam raspisao i koji je obavljen u potpunosti, cena je bila niža 130 miliona dolara. Otkud cifra premijeru ako nije raspisan tender, koliko to košta? Da li je tačno da Surčin Obrenovac je ugovoren po cifri koja je od moje, koju sam ja raspisao kao ministar, od mog tendera skuplja 60 miliona eura i ugovoren je 60 miliona skuplje nego što je bio najpovoljniji na tenderu? Zašto svi o tome ćute? Gde su otišli tih 60 miliona ako su imali jeftinijeg izvođača? Tako. To su konkretne stvari. Da li je raspisan tender za obilaznicu oko Beograda, ovo što je ugovoreno? Da, ovaj prst. Nije raspisan tender. Ako je raspisan, gde je raspisan, koga je objavio, ko je bio član tenderske komisije i kako je određena cifra? Dakle, hoćete reći da se ti poslovi nameštaju? Pa sve se namešta i slobodnom pogodbom i nemojte. I to su te pare koje dolaze, koje su na raspolaganju, gde može sve da se radi, kupuju glasovi i sve ostalo. Tačno je da tender nije raspisano Brenovac-Surčin i da je ugovoreno slobodnom pogodbom. To je bruka za ovu državu. Eto, ja to kažem i tvrdim, neka mi neko dokaže da nisam upravo. Evo javno pitam, ako je to tačno, neka neko kaže, evo, raspisan je tender, raspisao ga je tada i tada, u tenderskoj komisiji su bili ti, određena je cifra, javili se izvođači. Ja imam ponudu original u torbi koja je jeftinija 60 miliona. 60 miliona evra. Tako je, tako je. Evo, neka mi neko kaže, Ilić priča gluposti, nek dođe, nek vidi ponudu jeftiniju. Zorana je dobila tu ponudu i ona je poništila taj tender i znala je koje su ponude i zašto je poništila. A zašto je poništen tender taj, ali znate vi? Pa zato što je trebao da uđe neki drugi izvođač gde neko imao valjda neki cilj da nešto uradi skuplje i tako dalje i to je to. I to je 100% tačno i ne može sad niko da me ubeđuje da nije to tačno. To je 100% tačno. I ja lepo sam reagovao. Zbog toga sam... Dakle, vi imate, rekli ste da imate taj papir, tu ponudu. Zbog toga sam bio šikaniran, izbačen, oteran, zato što sam se pobunio protiv ovoga. Mi pričamo o tenderima, o poštenju, o borbi protiv korupcije, jurimo nekoga tamo za sitne neke pare i tako dalje. Onda sam ja izjavio, onu izjavu, sećate, uvredio Vučić kao čovek. Ono kada vam je prebacio za kraduckanje. Ne može to kraduckanje i trange-frange. A šta je ovo bez tendera u Gađe? Ja sam rekao, ljudi, ja razumem da malo kraduckate, pa da se nešto pojuri, a mogu kradet. Ja sam to rekao. Da, vi ste tada rekli, to je u vreme one afere putarska mafija. Pa tako je, i to stoji. Kralo se 2/3, a jedna trećina se davala državi, a 2/3 se kralo, ljudi, to je mnogo. To je dokazano. Ali dobro, i vas je, kažete, vas je Vučić uvredio kada vam je rekao nema trange, frange, nema traduckanje.
Ajde, meni nek nađu da sam jedan posao uradio bez tendera. Sve sa tenderom, nigde se nisam petljao, nikad kao ministar nisam insistirao tenderske komisije da mi kaže ko izvodi radove, zašto, nikad nisam insistirao da se odabere Pera, Žika ili Mika, uvek sam bio da komisija odradi svoj posao tehnički, da me o tome pismeno obavesti posle zaključenja. Nikad nisam okrenuo da pitam dok komisija ne napiše zvaničan izveštaj šta je i ko je odabran. Prema tome, sve neka stoji ide kako ide, ali ovo su neke teme koje su vrlo bitne na koje treba se odgovoriti. Molim vas, članovi nečije porodice, ljudi iz vrha imaju putarske firme. To je tačno. I tu ne može niko, da li na Peru, na Žiku, na Miku, ja ne znam sad. Ali, jer molim vas, ja neki dan čitam u novinama, neki jedan funkcioner dobija... Taj putarski izgleda posao da je jako unosan. Dobija čovek dozvolu da radi i ruši objekat pod zaštitom države. Onda on kao ostavlja deo objekta, naravno, taj kao neki balkon, terasa, to kao to je samo pod zaštitom, pa će to vas ostavi i ugradi u novi objekat. A onda se potkopa bagerom, to padne kiša i to padne samo od sebe, onda kaže, eto, desilo se, palo. I to je funkcioner. Pazite, jedna stvar. On je izvođač. I ja ga jednom pitam, pa dobro što ti... Pa ne, ja nisam, ja sam prava u firmi preneo na suprugu. Ja, to nije moja firma. Pa se, a o kojem funkcioneru govorite? Znaju to sve moji tamo. Ja neki dan, jedan funkcioner je dobio dozvolu gde gradnja zabranjena, znači... A koje, zašto nam ne biste rekli, kažete da neki ljudi u vrhu države, da njihove porodice da se bave putarskim poslom. Pa evo konkretno, Zoranin muž s kojim živi, kako živi, vlada ima građevinsku firmu, ima putarsku firmu. Direktori iz puteva, skoro svi imaju putarske firme, to nema dileme. Dmitar ima direktor koridora firme, on je prskao tamo, radio. Je li to sukob interesa? Pa kako nije sukob interesa? Pa da mi to sada pričamo, čija je firma tamo, Perina, Žikina, na ovoga, na onoga, nemoj da... Kažete i šef koridora da ima putarsku firmu privatno? Pa naravno, ima i razne firme, i građevinske, i dve, tri firme, i izvodi radove i tako dalje. Pre toga treba vidjeti stanje firme pre nego što je postao direktor i posle kada je postao direktor. I tako dalje. Znači, jednostavno, za vreme mog mandata, da sam ja otvorio na nekog svog člana firmu, mene bi obesili na terazima. A sada je to sasvim normalno. Sasvim normalno. Normalno je da to ide, da se to radi tako kako se radi i tu se ništa ne reaguje. Pa molim vas lepo, ja sad slušam tamo, ajde, nema veze, ja s tim kurirom sam imao uvek probleme i imao sam i sudskih nekih, ali bilo mi je baš krivo kad ih svi napade, ja kažem neću sad povlačim tužbu. E sad, jesu i mene napadali, a sad iz inata neću da ih tužim, zato povlačim te tužbe, neću više, baš kad svi ga napadaju, e, ja sad neću ni ja da budem u tom košu, razumete? Ali jedna stvar, kako tu sad odjednom nije plaćen porez, a tamo neko kada je trebao platiti porez, bili mu ukrali identitet, pa kada je trebao platiti porez, zamislite, ukrali čoveku identitet, je. To govorite o bratu predsednika. Pa naravno, pa svi znaju koliko on ima firme. Šta sad, krijemo, pričamo to. Pa Siniša Mali i njemu dali neke vile i njemu ukrali identitet. Ono, sećate se, pa čovjek nema pojma tolike vile na Crnom moru, a on ne zna ništa. Pa za ono razvoza su pa 42 miliona, pa ova, pa sadašnja ministarka, čitam po novinama, 32 miliona na računima njenog brata, posredovala, ovo energetika, dodela, dozvola i tako dalje. Kako, na koji način? Pa znate, ja sam bio privatnik za vreme Tita. Evo ja vam kažem najiskrenije što kaže ko pred Bogom. Ja sam radio za vreme Tita kao privatnik i radio celu Crnu Goru posle zemljotresa. Znate šta znači za privatnika? Da skupi milion evra ili milion tada maraka na gomilu. Pa to je nemoguće ako izmiruješ sve obaveze poreske, ako radiš sve, ako su svi radnici prijavljeni i tako, to je nemoguće. Može solidno se živi, može solidno da se zaradi i tako dalje. Ali
da se zarade milioni evra, to samo može nekim prevarama, posredovanjima i tako dalje. Nemojte u tu priču, ja sam... A vi ste inače pominjali pred izbore ove, govorili ste o bratu premijera, sad ste isto pomenuli da ima nekoliko firmi. Da li ste vi nekada zbog toga imali problema? Pa slušajte, pa imao sam primjer u Vojvodini, on je dolazio u naše odbore, gasio, ljudima pretio. Ja sam uvijek pitao ko je taj čovjek. Ko je taj čovjek, nije bio na izborima, zašto je on toliko bitan? Ja se sjećam, meni dolaze ljudi kad su treba nešto se završi, ej, nemoj, molim se tu da se petio, što je Andrej završio, to je ovaj završio, to je... Ja pitam se te ljudi, ko je Andrej? I ne znam da li se sjećate, to me i koštalo. Ja pitam, ko je Andrej? Ja nikad nisam bio na izborima s Andrejom. Ja nikad nisam pravio koaliciju sa tim čovjekom. Ko je taj čovjek uopšte u mom životu? Da ja imam neke obaveze prema njemu ili bilo šta. Razumete? Ko su ti ljudi? A šta, vi ste u jednom intervjuu rekli da on, ne znam, pritiska ljude, da ne znam šta. Ali niste objasnili na šta ste konkretno mislili. Šta je on, kakav je to bio sukob vaš sa njim? Ja nisam imao s njim, direktno ja. Ali, na primjer, moji ljudi na terenu. Na primjer, da li je korektno da moji ljudi na terenu su imali problem, dođu u odboru i kaže, znate, vi nemojte ovo, imat ćete probleme, nemoj dete, ovo, nemoj ovo, imaš lokal, imaš ovo, ne, i moraš da pređeš, daj lojalnost i tako dalje. Meni ljudi, predsjednici gradskog odbora, ovo, morali su da prelaze tamo, da prelaze u SNS. Svi funkcioneri su morali da daju saglasnost. Pa ja sam dobio direktore tada. Pa bio, moj direktor iz Surčina, koji je postao direktor Krušiku, je bio predsjednik Nove Srbije. Naravno, odmah je morao potpisati. Moj direktor u SDPR-u, koji je bio, morao je potpisati saglasnost da se odriče moje politike, podržava Aleksandra Vučića. Moj državni sekretar u poljoprivredi morao je zvanično da izađe da potpiše da podržava politiku Aleksandra Vučića. Moj, sad ja znam, potpredsjednik opštine, moji Milanovca i Zaranđelovca, da ne bi ostali bez posla, morali su dođu, oni zovu šefe, šta da radimo, ja kažem, potpiši šta da radiš, i tako dalje. Znači, taj pritisak na ljude, to nikad nije zabeleženo u istoriji. Vi sad ne date ni jednoj političkoj partiji da postoji. Da vi sad terate čoveka, odbor... A to vam je koalicijani partner? Pa pazite jedno, pa da. I vi ste koalicijni partner s čovekom koji vam razara tkivo stranke kao svog koalicijnog partnera. To je totalno nepoštovanje. Pa šta vi mislite? Pa sve ove partije koje postoje u koaliciji, sutra će da izvuku biračko telo ili funkcionere, da izađu sami na izbore. Pa to neće nikada se dogoditi. Pa sutra Vulin kada bi pošao nazad, svi bi mu ostali unutra. Niko ne bi. Morao bi sam da izađe. Inače nema, jer sve je to napravljeno veštački. Prema tome, mi moramo nešto da shvatimo. Da ovako više stranačije, ovo je fiktivno, formalno. Kad je cijela opozicija postavljena na noge, evo, ja ne znam, taj Saša Janković je dobio nekih 15-16%. Svi ostali su tu negde od cenzusa. Svi se bore za 2%, 3%, 4%, 5%, 5%. Oni svi sad računaju. Opozicija ne razmišlja da se ujedini, da sruši Vučića, da ga pobedi. A vidite, on ima 15 partija u okruženju, a ne da se svi bore da prođu cenzus. Šta će dobiti Srbija? Ništa. Vučić će i dalje vladati, Srbija će imati partije koje se bore za cenzus. Ali, kada tako govorite, evo, pre neki dan je u Danasu baš pisao njihov kolumnista, odnosno gostovao na N1, Kišjuhas, i sad on govori o tome da danas nisu okolnosti kao što su bile 2000-te. Mi nemamo Miloševića, nemamo nekog, da kažem, diktatora tog tipa kao što je Milošević, da mi treba da ulazimo tako u neke frontovske borbe, da pravimo neki tipa novi DOS. Pa pazite, Vučić opstaje sa 15 stranaka oko sebe. On kad bi sad izašao sam, on ne bi imao 30%. Pa kad odbijete Dačića, odbijete ove, on ne bi imao sam 30%. Znači, on bi bio kao i drugi. A drugi su se iscepkali i izdelili. To se postiče, stimuliše, odvaje se, deli se, cepaj se, evo ti novac, pravi stranku, idi ovamo, idi tamo i tako dalje. Pa pazite, to sam ja doživio kod svojih ljudi.
kod svojih ljudi koji su isto dobili novac da prave stranku i da prave stranku u stranci i to su počelo razbijanje. Evo, počelo je redom, vidite, delila se demokratska, delila se ova DSS, sklonili su Koštunicu koji je bio jedan izuzetno korektan čovjek, jedan ozbiljan premijer, ja sam bio u toj vladi, jedna ozbiljna vlada i tako dalje. To je sve sklonjeno, pa je došla posle Sanda Rašković Ivić, pa su i nju sklonili, pa su sad ponovo imaju neke, pa ovi imaju ove, pa ovi smenjuju ove. Znači, stranke se bave samo unutrašnjim svojim problema, zašto se neko postiče, stimuliše te ljude da se stalno cepkaju dele, da ne bi ugrozile velikog vođu i da bi svi bili u toj priči. Prema tome, ovo ovako nije više stranačije. Ovo je fiktivno više stranačije koje se forsira i pravi s jedne strane. I zato ja kažem, tu organizaciju radi Andrej i njegova ekipa iz senke. I pravi se prolaz. To je tipična kombinacija vlasti koja postoji u Crnoj Gori, koja je vrlo praktična i evo vlada već 30 godina. Znači imamo Mila, imamo brata na drugoj strani. Milo je političar, on voli politiku. A brat se bavi zakulisnim nekim. On daje, sve to održava, podržava. Nastavit ćemo, evo tu mislim da imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Zvan iz Novog Pazara. Samo bih htio jednu konstataciju, slušam vam sredovno svaki dan i ili će gospodin bi pozdravio i vas i hvala. Nije čudo što Andreja radi to na nivou Srbije, kad u Novom Pazaru najveće vrat radi to isto, jer on odlučuje o smrti i životu u Novom Pazaru, ko će se zaposliti bez njegovog potpisa i zvanja, ali samo nažalost za koncem da on jedan nepismen čovjek sa 8 razreda škole. Hvala, prijatno. Hvala na javljanju. Evo, imamo slične stvari i na lokalu. Pa jeste, to je, pa sve potiče sa lokala. Evo, ja sam neki dan gledao, pa zamislite na skupštini u Čačku izbacite sve opozicijone odbornike, pa se, i da promenite poslovnik. I imate dvojicu, koji ste kupili od Veri, ukradeni dvojica, pa gledali ste onu bruku u Apatinu kad su onog odbornika stavljali u kombi i vozili i odvezli ga i kad su ga vratili, bio je na prevaspitavanju, on kaže, pitaju ga pa gde ste bili, on kaže, ja se ničeg ne sećam, ništa ne znam. Je sve u redu, sve u redu, ja ne znam šta je bilo. A prošlo glasanje, znate. To isto u Smederevskoj Palanci. Evo sad u Smederevskoj Palanci se to dešava. To je tuga, zamislite, vi pokupite odbornike koji vam smetaju i ne stavite ih u karantin. A zamislite, ovdje na sednici, ovaj odglumi predsjednik parlamenta, odglumi da ga tobože papirom udario neki iz Dveri, pa kao on je pao, pa hitna pomoć, pa veštačko disanje, pa sanitet, pa nosila, pa sve to. I onda ostanite poslanike opozicije i sa dva kupljena odbornika vi vladate i kažete ne može da se anarhija, ne može sileđistvo, a zašto? Tamo neki odbornik iz provocina udario ga papirima. Pa nismo mi drugi ga udarili, a čovjek ga udario nekim papirima, ovaj maltene smrtno ranjen, veštačko disanje, ulazi hitna pomoć na svim televizijama, se objavljuje i tako dalje. Je li to onaj koji je nosio flaster? Ja se pa mu zalepili flaster, veći nego čelo, dva broja. Pa ne znam, čovjek kuće, pa slijedno se, to je smešno. To je tuga, mislim, to je... Pa da vas neko udari... Ljudi, evo, gledalci nas gledaju, pomislit će stvarno čime se ovi ljudi bave. Pa sam ti, je to normalno? Politika je valjda ozbiljna neka stvar. Pazite jednu stvar. Vi, na primjer, donosite poslovnik. Pa se... Ja sam izgubio vlast u Čačku. Zato što su me Zveri napadali svaki dan. Nije mi palo na pamet kao Nova Srbija da promenimo poslovnik. Dozvolili smo. Pljuju nas. Pljujte. Hoćete vlast? Menjajte. Hoćete da vidite druge, sad svi kukaju, pa što smo, ovo gore 100 puta. Evo sad i same Dveri kažu gore 100 puta. Pa ja kažem, pa dobro, jeste želeli tako? Jeste, probajte, vidite, to je demokratija. Ko dobije većinu, evo vi napadate, izvolite. I dobro, jesmo bili na vlasti 20 godina na lokalu i to je mnogo, pošteno je. I neka malo drugi, neka probaju, nek vide. Ja sam bio vrlo korektan, rekao bi, zvolite, nema problema, idemo u opoziciju malo, pa posle 20 godina da budemo opozicija. E sad,
Napadaju mene, otkud kadrovi, pa otkud prešli kod Vučića, potpisali. Nisam ja preveo Ostoju Mijajovića, oni su ga preveli i postavili da bude poslanik. Pa nisam ja kriv što je jedan autolimar postao kadrovik celog regiona, Moravičkog okruga, u Zlatiborskog okruga, nisam ja to, pa i autolimar, njegov kolega je predsednik opštine Palilula, je tako? A moram da vas pitam, gospodine Iliću, jednu stvar, evo, pre dve nedelje je bila aktuelna tema oko hapšenja novinara Dejana Anđusa i u javnosti se odjednom pojavilo jedno ime Milojica Marković. Vi, verovatno, pošto ste bili ministar u tom resoru, znate čoveka, pošto on ima neke putarske firme i to. Jel znate nešto o njemu? Ko je taj čovek? Javnost za njega nije znala do ovog, recimo, slučaja. Ja kao ministar nikad nisam čuo za njega. Nikad nisam znao za tog čoveka, ni čuo, ni se sreo s njim. Ja ne znam čoveka. Ne znam, bio sam bio iznenađen. Saša Mirković tvrdi da dok je on bio u ministarstvu saobraćaja, da je dobio nalog, da je Zorana Mihajlović dobila nalog, Zorana Mihajlović i ovaj... To je njen kadar, to sigurno moj nije bio za vreme. Da, da, Zorana i Drobnjak da su dobili nalog da daju poslove tom nekom Milojici Markoviću. Ne znam ko je, verujte, nikad čuo za njega. Nisam, niti je bio ozbiljan putar kad sam ja bio ministar. Niti je bio ozbiljan, izašli su mnogi koji nikad nisu videli kako se pravi autoput, sad su postavili ozbiljne putarske firme. A da bi napravili sebi mesto, ugasili su gigante. PZP Beograd je bio takva putarska firma da je bila ponos Srbije. Verujte, ja sam se ponosio tom firmom kad dobiju posao na tenderu. Znao sam to biti Zrbačka put, Voj put, Vojvodina put, Partizanski put, PZP Niš. Ovaj Milojica Marković je valjda vlasnik Bačka puta. Pa ja ne znam čoveka, ali tad nije bio vlasnik, sigurno. Tad je to, još nije bila privatizovana ta firma. Niš put. PZP Niš, PZP Vranje, PZP Kragujeva, to su bile ozbiljne firme, to su bile Putevi Užice, to je bio gigant, ozbiljna firma. Međutim, te firme su odjednom sve došle u krizu i nestale. Ti kamenolomi koji su oni imali, ta oprema, asfaltne baze... Pa kako to odjedno može da se desi ako dobro rade firme? To je unosan posao, videli smo da odjedno... Potpuno se promenila ta politika, znate. Ja kad sam video Guzenbauer, koji je postao predsednikov savjetnik, on je jedan od ključnih ljudi u Štrabarku. Štrabark je postao alfa i omega u Srbiji, sve poslove uzima, dobija, on deli pod izvođačima. A znači tako mi, tako se mi odužujemo tim. A videli ste Tony Blair, pa evo sad i neki dan vidim, muva se po Srbiji, muvaju se ljudi oko Moravskog koridora, ovi Wesley Clark, znate ko je Wesley Clark? Da, da, kako da. E, on je neki direktor firme, pa te firme dolaze iz Amerike, tu nešto mere, razmere, pitam, šta radite, kaže, mi pravimo ovo, imamo neki dogovor, slobodnom pogodu, mi ne idemo na tendere, ja se šećam, firma Šarika Tare se pojavljuje, tu ona radi put kroz Albaniju, tu su neke čudne priče koje su ovako... Znači, Wesley Clark, glavno komandujući NATO snaga u vreme... Ja pitam ko je vama direktor, ko je glavni, po kojoj je Wesley Clark. Ja ih vidim dole, mere nešto na Moravskom koridoru, razmeravaju, snimaju i baš me zainteresuje, pitam ko ste vi, oni mi kažu ko su, pošto neke putare znam koji su ih vodili, ja pitam ko, o čemu se radi. Pokaže tu, eto... Wesley Clark je rušio Srbiju, sada je grad, jel? Pa Tony Blair, na primjer. Evo, Šreder je glavni sad. On kad dođe ovde, ja mislim, svi samo... Svi su oduševljeni, jel tako? I to na godišnicu bombardovanja, ne znam. Da, on dolazi tu, to je baza. Pa mnogi ljudi koji dolaze to, niko se ne pita, pa se jednu stvar. Ja kad sam video Rama dolazi u Niš i dovodi biznismene iz Niša, u Niš biznismene da pokrenu jug Srbije i Niš, oni kupuju sve živo tamo u bescenje i tako dalje. Koja je to politika? Ja to ne znam, ali ja nisam za tu politiku da se Srbija tako krčmi olako, da se te firme olako krčme, prerađivači, mi samo proizvodimo sirovine. Evo, mi smo nekad prerađivali do finalnih proizvoda, mi smo nekad imali toplu preradu, Veliku Srbijanka, Budimka, Pik Čačak, Pik Tako, Pik Tako bio gigant, 6-7 hiljada radnika, danas je to ništa.
sve to uništeno, razbijeno u privatizaciji, prodata oprema, tehnologija, iskršeno. Sjećam kad sam napravila fabrika votke koja je mogla preradi sav krompir u Srbiji u Takovu. To sad stoji u korovu 3 metra, to stoji bačeno, podrum pića. Dobro, a čekamo strane investitore da nam pokrenu. Mi sad dovodimo strane investitore, dođu ovde do ljudi koji dolaze, nisačin, dajemo im 10.000 evra po zaposlenom radniku, a gasimo naše firme. E, to je ta firma, to je ta politika koja je uvedena. I zato sam ja bio protiv ove gospođe koja priča da je njen cilj digitalizacija Srbije, elektronske dozvole. To su priče za malu decu. Gospodine Iliću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Idemo na vesti pa se vraćamo u studiju.